Širli Surje, pogledali smo i Torina Sur i Vertex, nacionalna ikona, šta se dešava, Torina Sur i Vertex, Torina Sur je na prvoj poziciji, Vertex je tu na drugoj poziciji, Surčinci su u vrhu ove trke, Princ Surčinski na čelu trke, na trećoj poziciji ovog trenutka, Vertex, Kvinado na četvrtoj, Torina Sur na drugom mestu, Princ pa Torina Sur. Ovog trenutka Kvinado prelazi na drugu. Dakle, i dalje Princ Surčinski na čelu trke. Torina je pala na treću poziciju, Princ Surčinski. Sada Torina prelazi na drugu poziciju. Princ i Torina dele prvo i drugo mesto. Paragraf je na trećem mestu. Vertex četvrti. Princ Surčinski, Torina Sur, paragraf Vertex. Da li je četvrta pozicija Vertexa sigurna? Da li su? Emilija ovog trenutka na četvrtoj poziciji. Dakle, Vertex pada na petu poziciju. Gledate bliže vratu, 1600 metara. Ovog trenutka grla ulaze u pravcu na vodećoj poziciji. Torina i Princ Surčinski. Torina i Princ Surčinski na prvoj